Gospođo, šta ste vi kupili za $100? Ja sam za $1000 kupio bolje nego vi za $100. Za 10 evra. Da. Kupili ste one tortilje, kupili ovo sve. Mogli ste za ovo, da vam ostane bre, ovo, mogli ste za $1000 da kupite brašno, ovo 5 kila, $300, 3 evra. I da umesite to sve. I kvasac, ovo, 2 cente kvasac. Onaj kvasac, kako zove, sveži kvasac. I šećer i to, i da ste uzeli pasulja i za $100 mogli da uzmete ovo suvi vrat. Pa ne mora suvi vrat, možda uzme ovo slanine, sušene slanine, mogli ste da uzmete da jedete 5 dana. Ovako ste uzeli ovo lebove, ove, i malo sira za $100 i ništa niste kupili. Znači pasulj i brašno i ovaj neki krem ili ovo i jaja. To sve može za $5-6. Do $10. Da se jede 5-6 dana. Da se jede 5-6 dana.